Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju Agape. Naša večerašnja gošća je novinarka, književnica, slikarka, pisac poezije, Mirjana Bobić-Mojsilović. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i bolje vas našla. Miro, evo, pripremajući se za ovaj razgovor, setio sam se zapravo jednog divnog susreta i mog upoznavanja sa čudesnim jednim čovekom, fantastičnim rediteljem, predobrim kao čovekom, gospodinom Borom Draškovićem. Bilo je to na Bitefu i u jednom razgovoru ja ga pitam kako ste i kako živite. On kaže, znate šta, ja već decenijama živim u jednom koordinatnom sistemu koji su za mene postavili Pavić i Patrijarh Pavle. Dakle, od Pavića sam usvojio to da svaki dan čovek mora da radi i da bude stvaralac, a od Patrijarha Pavla da u tom stvaralaštvu, kao i uopšte u životu, ne smemo izgubiti dušu. I ja je ovako kao čovek sa strane, posmatrajući vaš život, vašu karijeru, ja takođe vidim vas u tom nekom koordinatnom sistemu. Ali drugo je moj pogled sa strane, a drugo je kako vi doživljavate, imate li uopšte vaš koordinatni sistem? Jako lepa priča ova. Pa naravno da imam, pretpostavljam da svaki čovek ima neki koordinatni sistem, znači prostor po kome se kreće, možda često ljudi nisu svesni da je to ograničen prostor. Ili prostor određen nekim unutrašnjim željama i mogućnostima, pa ja, mislim, volim da širim taj svoj prostor, ali da, rekla bih da su dve najbitnije stavke u životu radnog čoveka i vrednog čoveka, to je da svakog dana kad ode na počinak mora da ima osjećaj da je nešto uradio dobro za sebe ili za svoje najbliže, pa čak i neku mrvicu dobrote za svet. Kad kažem dobrota za svet, to je znači ono i pomiriti se s komšijom, i to je dobrota za svet, a pogotovo ako ima osjećaj da je uradio nešto dobro u vezi sa onim što radi iz ljubavi. Tako da, našao sam juče prekiče neku prelepu izreku, nije sveti vladika Nikolaj, ali neki drugi naš sveti čovjek je rekao, inteligencija bez dobrote i nežnosti je sam đavo. Prema tome, i to je deo koordinatnog sistema u kome ja živim. Mislim da tragati za dobrotom u sebi na 100% vodi u pronalaženje dobrote u drugima. A tragati za dobrotom u sebi znači raditi na ozbiljnim stvarima koje se zovu čišćenje sopstvenog bića od naslaga onoga što nam je dalo društvo i vaspitanje. Znači, vratiti se u stadijum deteta. Jer deca nisu ni zla, ni beznežnosti. Divno. Iako ste me sada podstakli za još jedno pitanje, to ću ostaviti za kasnije, jer bih voleo ovo malo da raširim ovu temu, ovaj koordinatni sistem. Dakle, u vašim intervjuima vi podstičete sve nas da budimo kreativnost na svim nivoima. Ne mora to da bude neka uzvišena umetnost, ali može da bude neki naš hobi. Može da bude ta neka potreba da ulepšamo ambijent oko nas. Pozivate se često na te naše bake, naše majke, koje su imale to nekako usađeno u sebi, da ne budu ono dokoni ljudi koji su đavolju sluge, pa će ili nešto sašiti sebi haljinu ili za decu, ili će negovati neko cveće, jel tako? Vi upravo i svojim delom pokazujete i negujete upravo takve divne hobije. Pa ja mislim da je do sada đavolja baštica, tako se kaže, i da televizija, zapravo tolika dominacija televizije u životu savremenog čoveka vodi umrtvljavanju, znači manje govorimo,
jedni sa drugima, da gledamo televiziju. Čak moja teorija da je epidemija Alzheimerove bolesti verovatno posljedica toga što nam, televizija nam omogućava jedno isključenje, a posljednjih ne znam koliko, nekoliko desetina godina savremen čovjek zapravo svo svoje slobodno vreme, da kažemo, provodi prikačen na televizor. Znači, to je sigurno 5-6 sati aktivnog života provedenih u jednom statičnom stanju sa isključenim, da kažemo, funkcijama društvenim. Prva stvar koju ljudi kažu, čak i kad porodično gledaju televiziju, ćuti, ćuti da čujemo ovo. Znači, ljudi manje govore, manje razgovaraju sa sobom. Drugo, televizija stravično lenjuje ljude i nekako ih navikava na to da primaju gotove slike i gotove informacije, znači da ne razmišljaju sopstvenom glavom. I to je isključivanje prvo iz komunikacije sa najbližima, zatim isključivanje iz sveta, jer kad gledaš televiziju ti sediš u kući i tako dalje i tako dalje. Pogoduje jednom autističnom, dakle, povlačenju čoveka i mrtvilu njegovog duha. Tako da bilo šta što je izvan televizije, što nas izvodi među ljude, što nas izvodi na ulicu ili što nas dovodi u susret sa onim bez čega se ne može, a to je veza ruka-mozak, zaista spasava ne samo egzistenciju, spasava, mislim kad kažem da, egzistenciju, mislim na to svetlance u tami, da ga stalno vodimo računa da se ne ugasi. Svetlance u tami je smisao života, radost ili dete u nama, možemo to zvati kako god hoćemo, naravno to je uvek ono božansko u čovjeku. Čovjek jednostavno, stvaralačko biće, imao je potrebu i praistorijski čovjek da se na neki način izrazi, da nešto opiše svet oko sebe, o tome govore crteži Volta Miri, o tome govore vinčanska kultura, one predivne skulpture i tako dalje. Znači, to je uvek razgovor Bog, ja i Bog, Bog i ja. Ali, Miro, ne znam da li se slažete, verovatno se i samoj televiziji drma taj tron, sada je mobilni telefon taj koji caruje i kako Kusturica to često kaže, može na televiziji da bude, pa čak i u bioskopu, neko remek delo, ali čoveka vuče ipak ta sprava i njemu je jednostavno rasuta pažnja, on nema fokus da istraje u nekom, da kažem, zahtevnijem autorskom filmu. To je velika istina. Mislim da mobilni telefon, zapravo taj ekran, taj svet slika koji, pazite, pa jezik se sada nekako skupio, kao da se skupio od pranja. Jezik se skuplja i svodi se na emođije, na sličice koje pokazuju ono najprimarnija osjećanja, smeh, tuga, suze, bes, povraćanje i tako dalje. Počela je to, da kažemo, još pre, prvo sa telefonima koji nisu imali ove slike, sa porukama, sa skraćivanjem jezika. I vi vidite da sada se, znači, najbolji prijatelj na engleskom, my best friend, se sada, ceo jezik je zapravo u skraćenicama. I glup je onaj ko ne prati društvene mreže da mu odmah bude jasno šta određena tri slova znači. Zamislite vi to. Ceo dijapazon ovog sveta svodi se na nekoliko skraćenica. Tako da jeste, televizija nam uzima dušu i zapravo čini ono što i indijski mudraci kažu, ljudski mozak neverovatno nalikuje majmunu. Šta radi majmun? Majmun voli da imitira i da je neprestano u pokretu. I televizija upravo to, mislim, televizija, kad kažem televizija, ekran, industrija slike, kult slike i to slike koja se pokreće od naših mozgova čini to da smo neprestano u pokretu i da neprestano imitiramo. A to znači da nemamo, da gubimo vezu sa izvorom i da nemamo mogućnost da komuniciramo ni sa sobom ni sa drugima. To je, mislim... Ali vidite koliko je to jedno veliko zapravo iskušenje. Ako smem samo nešto lično da prenesem, evo, malo pre ste rekli pred početak emisije, kako vas je sinoć poneo i YouTube i telefon, jel tako, neka igrica, pa ste kasnije legli. Znači, iako smo osvešćeni i znamo da je opasnost, mi umemo da upadnemo
da kažemo, svojevoljno. Pa to jeste najveća zamka za nas koji mislimo da možemo da se odupremo. Čim poverujemo u sopstvenu snagu, koja je kao neupitna, tad postajemo slabi. To je isto velika stvar. Da, pa naravno dešava se i meni. I onda, ali bar imam to mozga da osvestim, ja kažem, Mirjana, bre, nemoj da postaneš rob ovoga. I tako da, naravno, ima i mnogih trenutaka kada potpuno isključim telefon ili ne gledam, ne idem na društvene mreže. Mislim, moja, da vam kažem, za umetnika je danas takođe, to jeste paradoks. Umetniku je potrebna, da kažem, lišavanje tih slika, a s druge strane ne može da živi bez društvenih mreža. Mora da bude nekako u vezi sa svojom potencijalnom publikom. Tako da to jeste malo šizofrena situacija, za mlade ljude mislim da jeste strašno, jer im je na neki način pokazano, što je paradoks, da nisu živi ako ne postoje tamo. Zamislite vi to. Da zapravo ništa se ne događa ako se nije desilo na društvenoj mreži. Da nisi vredan kao osoba ako nemaš dovoljan broj lajkova. A da bi imao dovoljan broj lajkova, moraš da se zapravo obezličiš. Da izgubiš sopstveno lice, kako je to divno u srpskom jeziku, ali onda i sopstvenu ličnost. Da ličiš na ono što se traži. I to je stvarno ovako jedna strašna opasnost. I za mentalno zdravlje, čije posledice se vide i danas. S druge strane, stvarno moram da kažem da je ta kultura slike i, da kažemo, samovlašća svakog pojedinca na društvenoj mreži dovela do ozbiljnog poremećaja vrednosnog i još više potencirala narcisoidnost i egoističnost i egocentričnost savremene kulture. Znači, svako je dovoljan sam sebi, čak, pazite, paradoksalno ranije, da bi imao fotografiju, morao si da imaš drugoga. Neko je morao za tebe da uradi ovo. Sada institucija selfija ukida drugoga. Znači, postojim ja koji sam sopstveni model i ja koji sam sopstveni fotograf. I postoji moja slika, moja intervencija na toj slici i postoji moja iluzija da sam obožavan, voljen i da sam neko. Meni, dakle, drugi ljudi nisu potrebni i meni stvarnost nije potrebna. Gledajte, to je zatvor, jedan sofisticirani zatvor u kome živimo i taj zatvor se danas, mislim, simbolika tog zatvora se vidi na mnogim planovima, uključujući i ovo da ljudi nose maske i kad im to niko ne traži. I u kolima sami ljudi. Biće reči o toj stvarnosti koju ste malo prepomenuli i vašem odnosu prema njoj i da li je ona dovoljna sama po sebi, ali ja bih se dotakao sad ove vertikale tog koordinatnog sistema. Dakle, postoji, tako ja vidim, jedna nit koja se od vašeg početka bavljenja javnim poslom proteže do dana današnjeg. To je jedna čista i čestita etičnost i to, eto, se manifestuje, čini mi se, a vi me opovrgnite ako mislite da grešim, u tome da ste u jednom trenutku napustili medije, po opštem savetu, ne samo vama, Čika Duška Radovića, da je novinarstvo sjajan posao ako se napusti na vreme. Ali i ne samo to, vaše lične akcije od antidepresiva do, ne znam, susreta slučajnog na ulici sa gospodinom koji čuva da naš grad bude čist, ili empatija kada čujete da nekome nedostaje novac, a vi mu pomognete u tom trenutku, na neki način ilustruje sve ovo što hoću da kažem. Dakle, možete li vi da proniknete gde je koren svega toga? Ja mislim, tata i mama. Nema, to je, mislim, svi ljudi koji su imali dobre roditelje su postali dobri ljudi. Koji su imali obično, jednostavno, srećno detinjstvo. Ja stvarno tvrdim da pripadam generaciji, možda, da kažem, poslednjem talasu generacija
koji su živeli u jedino doba nevinosti koja je postojala u istoriji čovečanstva, to su ta naša detinjstva, ta jedna skromnost, taj jedan čvrsti sistem vrednosti i da kažemo i moral, koji nije bio samo na rečima, koji smo gledali u životima naših roditelja, naših učitelja, naših profesora, naših policajaca. Ja stvarno moram da kažem, to je bilo vreme u kome smo se osjećali sigurni i naš jedini zadatak je bio da budemo dobra deca, da ne lažemo, da ne krademo i da budemo dobri đaci. I naši roditelji, zaista moram da kažem, imali su moguće i lakše živote nego mi, zato što su imali osjećaj sigurnosti i to nije bio samo osjećaj. Svaki čovjek koji je radio u komunizmu, u našem, je imao neku platu i od te plate mogao da izvede decu bar 10 dana u neko odmaralište, neko letovanje, je li tako? U tom smislu, a mi smo bili dobre deca, tako da naša mama stalno govori ovakve kao što smo bile, mi mogle 30-oro da odgaji i otprilike su naši roditelji išli u školu jednom godišnje na polugođu na roditeljski i znali smo koji smo razred, a danas deca, mislim, uzimaju mi se profesori za svaki predmet, to je odavno još postalo takođe pitanje nekog statusnog simbola. Što više profesora, to znači tata i mama imaju više para i eto, mislim, to je jako tužna stvar. Mi smo živali i u doba, naravno, jedne zaista u velikoj meri stvarne socijalne jednakosti. U smislu da je i moralni sistem bio takav da je bilo sramota da se neko hvali da ima više nego drugi. Rasli smo u dvosobnim stanovima, delili sobe s braćom i sestrama. Mislim, niko se nije hvalio boljim cipelama. Ako bi neko iz razreda bio, eto da kažemo, malo siromašniji, svi smo se pravili da to ne vidimo, a kad je trebalo da pomognemo, pomagali smo. Eto, to je, mislim, nešto na čemu su generacije i pre mene i nekoliko generacija posle mene odrasle, a onda je ta bajka, majke mi bajka, počela da se ruši i to se jednostavno, ta promjena sistema, rekla bih, globalnog, je počela se događa tada i mi smo bili prve žrtve. Ali dobro, evo samo jedno svetlo kada kažete da ste bili odlični đaci i sve to, da roditelji nisu imali nikakvih problema, da se opet ne stekne utisak da je to bila generacija štrebera koja je samo znala za knjigu i to. Možda je najbolje pomenuti film Nije nego, koji je to, je li tako, na najlepši mogući način preneo Mića Milošević. Ne, hoću da kažem da je naš mesto okupljanja je bila škola. Mi smo jedno čekali da idemo u školu, ne zato da bismo biflali i ređali petice, nego da bismo se u prvoj Beogradskoj, koja se inače u svim mojim knjigama malte ne pominje, kao svetla tačka, da bismo se videli. Nama je bila žurka godišnji odmor, ekskurzija je bila, događaj planete. Tako da, to je bila lepota. Išao si u školu da bi bio sa svojim prijateljima, da bi delio vrednosti, da bi, mislim, hoću da kažem, zaljubljivali smo se u dečake koji su znali poeziju ili da sviraju gitaru. Nisu nam idoli bili kriminalci prvo, oni nisu ni bili u školi. A oni što su se muvali oko škole su nam bili smešni, nisu mogli da nam priđu. Danas vi imate totalno obrnute vrednosti da je kriminalac neverovatno zanimljiviji i privlačniji devojkama nego neki genijalni student medicine ili elektrotehnike. To kod nas nije bilo moguće. Kod nas nije mogao dođi dečko da vrti ključevima od fiće i da te smuva, morao je da recituje bar jednog Branu Petrovića ili da svira gitaru, a drugo ovaj nije mogao te smuva, nije ni imao ključeve od fiće. Fiću su imali ovi bogatiji. Tako da bio je to jedan srećan, šarmantan život, prepun mašte. I vidite, mnogo godina kasnije sa ovom koronom ja sam došao do zaključka da pucali su oni ljudi koji nisu razvijali maštu. A oni koji jesu, oni su u ovome užasu koji je snašao čovečanstvo, u ovom gubitku slobode, u ovoj orvelijanskoj, kažem, stvarnosti, pronašli način
da naprave neki mali život i naravno to je nemoguće bez kreativnosti i bez humora. I moram da ispričam, ako mi dozvoljavate, kako da ne, jednu istinitu priču koju sam čula prekjuče. Potpuno dva dana sam, bez obzira na ovu kišu i sve, nasmijana zbog toga. Moja producentkinja, pozorišna, koja kao i svi ljudi iz pozorišta jako se zlopati poslednjih meseci, pošto pozorišta ne rade, nema gostovanja, glumci ne dobijaju honorare i tako dalje i tako dalje. Naravno, u teškoj finansijskoj situaciji i u COVID-u nismo se videli dugo i sad je vidim pre neki dan i pitam je, jesi išla negde letos? Kaže, pa ne, Miki, pa mi smo ostali totalno bez para. Pa gde ste bili? A imaju mali stan i nemaju terasu. Kaže, mi smo svakog dana išli u Krnjaču, gde njen muž ima stovarište, jedno dvorište sa šupom, gde se drži inače i te stvari od pozorišta. Kaže, šta ste radili tamo? Kaže, mi smo kupili dva suncobrana, dve ležaljke, sproveli crevo i mi smo letovali u Krnjači na stovarište. Dakle, ljudi koji to mogu i koji to radi sa uživanjem i ljubavlju i humorom, ma to su pobednici. Pa ja sam toliko oduševljena. Ja svake večeri sada ovako zamislim samo, Bože, kako genijalna stvar. Znači, može i u nekom dvorištu, na stovarištu, da se skineš u kupaći kostim, staviš suncobran, kažeš, skuvamo kafu, ja čitam knjigu, on tamo nešto pravi neke lampe. I svakog dana su išli ujutru i uveče se vrate kući i tako dalje. Eto. Divota, ali za te stvari je neophodno imati duh. Ali, evo, a ništa bez duha. Da se vratimo opet na to vreme, dakle, da, genetika da jedno, vaspitanje da drugo, društveni sistem da treće, ali šta je to što je oblikovalo vaš intelekt i vaš duh? Dakle, šta se čitalo, šta se slušalo, šta se gledalo? Moram da kažem, mi smo prvo kao klinke čitale Politiku za decu, tako smo učile da čitamo, moja sestra, bliznakinja i ja. Onda kad smo savladale čitanje, onda je bio Politikin zabavnik. Petak je bio najradosniji dan u našoj kući. Znaš, genijalni tata uvek govorio, ja prvi čitam zabavnika. Mi smo, ne, mi ćemo. Znači, tukli smo se ko će da čita Politikin zabavnik. I da kažem, taj svet koji nam je otvorio Politikin zabavnik sa svim onim zanimljivostima, stripovima, pričama o džunglama, prašumama, ekspedicijama, dobroj deci itd. A onda moram da kažem, u gimnaziji to je bila spektakularna profesorka srpskog jezika koja je inspirisala ne samo dobre đake, to je fenomenalan profesor, ona je inspirisala i loše đake. Bilo je loših đaka koji su imali kečeve u prvoj beogradskoj iz raznih predmeta, a četvorke i petice iz srpskog i koji su zbog nje čitali knjige i učili poeziju. I nije to bilo kod nje samo kao da odgovoriš na pitanje. Ona je nas inspirisala da razgovaramo o knjigama, kao da se nama događa, tako da je svaka knjiga iz lektire bila neki mali pledoaje za raspravu o životu, o filozofije života, za građenje mladih ljudi. Kako se zvala? Olivera Dželebđić. E, pa to kažite. Kako da ne, pa ona je čak i pomenuta, ja sam nju pominjala mnogo puta, znači bila je, ona je bio profesor Miša Žunjić, profesor likovnog, i naravno bili su svi profesori tada genijalni, ali eto, oni su oblikovali generacije da gledaju ovaj svet tim očima, da kažem, gledaju svet kroz lepotu i kroz traganje za lepotom. Naravno, a šta smo čitali? Pa mislim, poznato je da nisi mogao da odrasteš ako nisi pročitao ruske klasike, francuske romantičare, nisi znao Prevera. A onda moram da kažem, srećan trenutak je bio da je baš tada kad smo mi rasli, a to je kraj 70. godina, kad smo stasali da čitamo zaista knjige, tada je i pozorište bilo u ekspanziji. Ja se sećam da smo mi išli u atelje 212 kod one čuvene tetka Pavice, maltene svake veče, tada su puštali klince
da stoje ili davali neke karte ako dođeš 5 minuta pred početak predstave. Znači, gutali smo pozorište i čitali smo knjige. Tada su, odjednom je glavni fazon u društvu bio pričati o knjigama. I onda su bili neverovatno popularni, kao rock'n'roll zvezde su bili popularni, ne znam, Marquez, pa Kundera. Zahvaljujem se i dan danas izdavačkim kućama. Dobro, okej, bila je tada SFRJ, ali nebitno. Znači, izdavačke kuće i mediji su zajedno radili na tome da od neke knjige naprave književni događaj i da zainteresuju ogromnu publiku. Hoću da kažem, to je bilo vreme, naravno, i Momo Kapor tada postaje zvezda, Isak Baševi Singer, to se sećam, ne znam, mislim da je Narodna knjiga ili Prosveta je u svake godine ili godišnje 2-3 Singerove knjige, pa Kundera, Šala, to je bilo, pa onda Česlav Miloš, moram da kažem da na žalost danas mi Česlav Miloš, ovaj, i njegova knjiga, o Bože, zaboravila sam kako se zove, ali u kojoj piše o Ketmanu, ovaj, mi često pada na pamet, mislim da se čovečanstvo sada, nažalost, nalazi u tom stanju ćutanja, odnosno mozga da ne pokažeš drugima šta misliš. Znači, to je stara, drevna metoda u islamu, ali to je i kod prvih hrišćana postojalo, tako da... Dakle, knjiga je bila nešto što je okupljalo ljude, davalo im temu za razgovor, inspirisalo ih. Ja kažem da je Ljubivoja Ršumović, moj veliki prijatelj, tada napravio knjigu Još on samo Alef Ale i ona je prodata u možda 200.000 primjeraka knjiga za decu, slikovnica, poezija. Ili da je knjiga Olovka piše srcem, koji su psiholozi Vesna Nešić i zaboravila sam drugo ime, napravili, imala tako isto preko 100-200.000 primjeraka. Knjiga je bila događaj. A onda, naravno, se posle toga menja sve i novine su bile događaj. Ne zaboravimo da je to vreme kada počinjemo da se miguljimo iz strogoće komunističkog sistema informisanja, da kažem, vladavine jedne partije, pojavljuju se omladinski mediji u Sloveniji, u Hrvatskoj, u Beogradu i to sve koji događaju se u isto vreme kada se i ovde pojavljuje novi talas koji je takođe bio, znači, omladinska štampa i ta muzika potpomognuta nekako svetskim trendovima u literaturi, događa se jedno veliko buđenje, koje je ovde kod nas porodilo novu scenu, new wave, novu muziku, zatim to je onda inspirisalo televiziju, sećamo se kultnih emisija Petkom u 22, Beograd noć u Stanko Crnobrnja, znači to su kulturni događaji bili jedne epohe i sve je bilo povezano. I onda, nažalost, eto sada da ne budem ja kao neki onaj deda iz Mapeta da prepričavam celu istoriju, hoću da kažem, to je bio posljednji trenutak ili možda jedini trenutak da su mladi ljudi bili u centru pažnje, mladi kreativni ljudi, 80. godine. U svim oblastima. I u pozorištu, i na filmu, kao, da kažem, tema filmova. Tako tada se takozvani teenage filmovi prave i u Jugoslaviji. I to je lepo vreme. To nas je oblikovalo. Eto, to ste pitali. Ja sad da kažem šta je dalje. Otišao sam iz novinarstva jer mi je postalo dosadno. Videla sam da znam. Šalim se. Postalo mi je dosadno. Drugo, politika je za mene postala neverovatno zamorna. Nekako kao da sam ja to sve shvatila o čemu se radi. I koliko tu je istina jedan pojam, dosta relativan. Eto, a Vladika Nikola je rekao genijalnu stvar. Da je u jeziku, naravno, sve je sadržano. I Wittgenstein to kaže. U srpskom jeziku jedino postoji istina je ono što je uvek isto. Ono što se nikad ne menja.
istina je Bog. Znači, mi danas ne možemo govoriti o istini u medijima, naprotiv, možemo samo govoriti o laži. Mediji su postali jedno sada potpuno demaskirano sredstvo propagande. Ne naši, nego svi mediji. Tako da, međutim, ima fenomen, novi fenomen, koji će tek da se istražuje, a koji se pojavio upravo zbog tolike, da kažemo, zatvorenosti, zbog tolike neslobode, pojavio se građanin novinar. I to je novi fenomen. I u tom smislu, paradoks društvenih medija, toliko su porobili, društvenih mreža, toliko su i mediji porobili čoveka, a onda, čim mnogo dugo, mnogo jako pritiskaš, mora mnogo i da odskoči, pojavljuju se ljudi koji, eto, neće da pristanu na to i koji iz svojih lokalnih života, svojih lokalnih sredina, malim snimcima, malim vestima na društvenim mrežama pokazuju svu farsičnost, odnosno težinu matriksa u kome mi živimo. Knjiga Agape Antologija 5 sadrži 12 odabranih razgovora sa akademikom Vladetom Jerotićem iz serijala Agape. U knjizi možete naći odgovore akademika Vladete Jerotića na pitanja kako da upoznamo sebe, koje su glavne prepreke u procesu samospoznaje i zašto je velika životna istina da samo dela ljubavi ostaju. www.agape.rs Milutin Milanković piše da će nauka Miki Alasa trajati kroz večnost, ali da on želi da čuva uspomenu na čoveka. Tako nastaje knjiga Čovek ispred nauke, koja kroz anegdote piše o najuzbudljivijem životu u nauci, životu akademika i Alasa Mihajla Petrovića. www.agape.rs Direktno do zdravlja. Gvožđe direkt sa vitaminom C. Ukus crne ribizle. Snaga je u gvožđu. Farma Nova. Srpski brend. Nemački kvalitet. Ivan Đaja, Jovan Cvijić, Atanasije Nikolić i Ruđer Bošković razumeli su šta je potrebno udahnuti da bi se časnije hodalo kroz nedaću. Put su popločali velikim sjajnim delima. Večnost osvojiše srcem. Knjiga Zvezdobrojci 2. Dom su njihovim nepoznatim pričama. www.agape.rs S pravom opisujete to vreme kao zlatno doba naše kulture, kao neko Periklovo doba naše umetnosti, stvaralaštva i svega ostalog, ali pročitao sam u subotnjem onom dodatku kulturnom politike jedan intervju s jednim slovenačkim ili bosanskim filozofom koji je rekao, kaže, u doba komunizma u Jugoslaviji kultura je bila zamena za duhovnost. Velika istina. Je li istina to? Velika istina. Kad pogledate da su u kulturi kao politički faktori sedeli ipak obrazovani ljudi koji su završili fakulteti, koji je zanimalo to čime se bave. Ne govorim da li su bili u pravu ili nisu bili u pravu. A danas, da vam kažem, ne mislim na današnji dan, nego u posljednjih, ne znam koliko godina ide, kulturom se bave ljudi koje zanima novac. Ili zanima da ispune neke druge stvari. I bolje da se vratimo na duhovnost. Da, kultura je bila zamena za duhovnost, jer živjeli smo u društvu bez Boga. Crkva nam je bila, pošto je prva Beogradska, pored crkve Aleksandra Nevskoga, crkva je bila fenomenalan toponim, kao nalazimo se tu da popušimo cigaretu, da pretrčimo preko puta u poslastičarnicu, ili da, dobro već krajem, početkom 80-ih smo išli u crkvu, zato što je to bilo tada kao vrsta pobune, da ideš na liturgiju za, ne znam, Božić ili za inat da idemo, je to za inat, ali... Pa sećamo se i albuma Idola, je li tako, koji su uvrstili deo liturgije na svoju ploču? Da, bilo je ono pominjanje Boga, ako mogo si na času filozofije, pa da se raspravljaš sa profesorom filozofije koji je bio marksista, naravno. Ali ne, bez, mislim, sa ipak jednom intelektualnom slobodom da kažeš šta misliš, u principu
nas to nije zanimalo, zato što smo imali, međutim, moram da kažem, ta vizija o boljem sutra koju ima komunizam i to što su nas palili da ima boljeg sutra, to ima veze sa hrišćanstvom, naravno, ima dodirnih tačaka. Ali da, duhovnost ovakva, o kakoj mi danas pričamo u ovoj emisiji, i za koju mislim da je danas preko potrebno svakom čoveku, to nije postojalo. Da, kultura je bila. Kakav ste vi imali odnos prema duhovnosti, prvo u vašoj porodici, kasnije kad ste sazrevali i kada su došle godine kada je to bilo dostupnije? Nekako kao malo dete, ja sam se užasno plašila smrti. A moja porodica je bila, kao i svaka porodica tog doba, najnormalnija, najhrišćanskija po delovanju i najnehrišćanskija po rečima kojima se, po količini reči kojima se pominjao Bog. Znači, išli smo na slavu kod strica. Mi nismo slavili slavu. Imali smo prase za 29. novembar. Eto, to je, sve sam vam rekla. Međutim, ja sam, ne znam kako je to bilo moguće. Dakle, meni smrt kao malom detetu. I onda sam ostala sa sestrom i znakim, mi ćemo da se molimo Bogu da nikad ne umremo. Jednom sam to rekla mami, a mama je bila šokirana, šta pričaš bre gluposti, kakva smrt i kakav Bog. To je bio način kako su nas majke u jednoj rečenici razuslovljavale Tako da to je odnos u mojoj porodici, međutim, to ipak je vaspitanje bilo suštinski hrišćansko. I onda moram reći da sam, rasla nekako u nekoj nagodi s Bogom. Znači, pao bi mi na pamet to kad pomislim na smrt ili kad treba položim ispit. A to je u stvari jedan srpski odnos prema Srbin je uvek u nagodbi s Bogom. Seti ga se samo kad mu je teško, kad mu je dobro. Nikad ne kaže hvala ti Bože za ovo sve što imam. Naravno, ta duhovnost i moj odnos s Bogom razvijao se s mojom zrelošću i naravno s mojim pisanjem. To je vrlo bitna stvar. Kako je to izgledalo? Pa, moram da kažem da u stvari možda je to od uvek postojalo, ali svaki mlad čovek mora da prođe fazu da dopusti da se suoči sa sopstvenim egom. To je možda jedna od najslađih i najstrašnijih epizoda u životu mladog čoveka. Čovek postaje, kroči na put rasta onog trenutka kad sagleda taj svoj ego. Znači, meni je novinarstvo, zato je novinarstvo dobro. Možda je Duško Radović u podsvesti mislio na ovo o čemu ja govorim. Znači, ego moramo da vidimo šta ćemo s tim egom, moramo malo i da ga nahranimo, ali onda jednog dana moramo da shvatimo da je to jedna velika farsa i da smo mali. I kad shvatimo koliko smo mali, tek tad možemo malo da počnemo da rastemo. Kad je tačno Bog ušao u moj život da mu se obraćam, ne bih znala da ti kažem. Verovatno da je to postalo, rekla sam, od uvek, ali mislim da ta pisanje, ta introspekcija i uopšte taj razgovor sa sobom, kad razgovaraš i sa sopstvenim junacima, ti razgovaraš sa Bogom. Zanimljivo je, vidiš, sad mi je palo na pamet. Meni sada uskoro u Laguni izlazi roman Srce moje. Možda za dve nedelje. Juče su mi poslali zadnju koricu. Ja sam, pošto je roman prvi put objavljen pre 15 godina, kao da su mi poslali novo kad sam pročitala šta sam ja tu, znaš šta sam napisala u tom romanu, koji je roman o pisanju ljubavnog romana. O dva pisca koji pišu ljubavne romane. Napisala sam, i evo sad se sećam, da je pisac mali Bog. Pisac je stvaralac sveta. On od jedne reči stvara svet, ali pisac je mali, sujetni Bog. Jer kad kažem sujetni, mislim da on iz korpusa vlastitih povreda, posrnuća, niskosti i vaznesenja odlučuje kome će od svojih junaka da da plave oči, kome će da da kijevicu, a koga će po kazni da pošalje u Ivanjicu.
Znači, i pisac je, gledaj, sad mi pada na pamet, i pisac je neki mali bog. I onda nemoguće biti pisac, a da nisi u nekoj vrsti razgovora sa Bogom. Pa, koliko ja znam, vi apsolutno podržavate mišljenja i Dostojevskog i Tarkovskog da umetnosti zapravo nema bez Boga. Apsolutno se slažem sa tim. Međutim, nažalost, živimo danas u svetu, u kulturnoj klimi u kome nam je javljeno da nema Boga, odnosno novi Bog je Bog Mamon, neki demon, neki đavo, pogledajte vi na što liče muzički spotovi, pogledajte na što liči Grammy, pogledajte na što liči savremena umetnost. I, da kažem, to igranje Boga sa namerom da se zapravo izvrne sistem vrednosti. Da ono što je dobro, da zlo postane dobro, a dobro postane zlo, da zdravo postane bolesno, a bolesno zdravo, da loše bude na pijedestalu, mi danas to živimo. Međutim, s druge strane, gledajte, toliko maltretiranje svesti čoveka đavoljim rogovima, telom, materijom, pornografijom, seksom, uvredom, da kažem, kao da ceo svet pati od nekog Turetovog sindroma, da je psovka, a psovka je bogohulna i čovekohulna, da psovka postaje glavni naslov u novinama, na televiziji, u filmovima, to je izazvalo revolt. Čovek je osetio zapravo uvredu. Osetio i čovek se budi. I zato danas imate, pogledajte na YouTube-u, najveći broj pregleda tamo gde bilo ko govori o bilo kakvom duhu. U ostalom, korona je pokazala svu besmislenost, mislim, ne korona, ne. Upotreba korone i karantin je pokazala besmislenost ovog vrednostnog sistema u kome kao novac i prostor, znači teritorija, novac, moć, telo, seks, da je to sve, jer svi smo bili isti, zatvoreni i najbesmislenije pitanje koje čovjek mogu da postavi u doba karantina, gde ideš večeras? A ovog leta jedno od besmislenijih pitanja je bilo gde ćeš na more? Broj pitanja koja su besmislena, a stižu iz sveta materijalnog, sve veće. A broj pitanja koja mogu da se postave iz sfere duhovnog, je takođe sve veći, samo što nadam se da sve više ljudi počinje da se bavi pronalaženjem odgovora na ta pitanja i pronalaženjem sreće u traganju za tim odgovorima. To je suština. E, ali kako do sreće? I šta je uopšte za vas sreća? Pa isto jedan... Mislim da je naš zadatak. Čovek je svesno biće i tragalačko biće i čovek... To mu je zadatak da traga za srećom. Čak i traganje za srećom preko materijalnog je traganje za srećom, ali poenta je šta si našao. Ako si našao na kraju, uvek nađeš prazninu i pomisliš da je to sreća, to je onda tvoja tragedija. I to je tragedija čovečanstva. Mislim da zlo postoji da bi čovek mogao da pogleda onda na drugu stranu i da vidi da ima i dobro. Tako da tamo gde postoji praznina mora da postoji i punoća, ali tako? Samo treba da se okrenemo. Pa mislim da je sreća u traganju. Nije sreća cilj, nego putovanje. Stizanje do nečega, traganje. Zapravo, kako biti srećen, ako je to što me pitate? Ja nemam nikakav generalni odgovor. I mislim, apsolutnu istinu, to ne znam, ali ono što znam iz sopstvenog primera, to je raditi ono što volite. Ako radite nešto što ne volite, da biste sebi obezbedili život, to je okej, to mnogi ljudi rade, ali onda ostalo vreme radite ono što volite. Znači, ne dozvolite da vas ono loše obujmi. Mislim da su najsrećniji ljudi oni koji su zadržali u sebi dete, oni koji su zadržali radoznalost i oni koji se trude da budu sve bolji. To je tako velika sreća.
kad učinite dobro delo. Kad nešto dobro uredi... A znaš šta je dobro delo? Dobro delo je kad se posvađaš s mamom i 100% si ubeđen da je ona pogrešila. A kažeš sebi, dobro bre, to je ipak mama, sad ću te zovem. To je dobro delo, ne prema mami. Činiš dobro delo prema sebi jer dolaziš do najvažnije misli mog života. Ta misao me je promenila. A to je, nije važno biti u pravu, važno je da budem srećna. Kad sam to smislila, kad sam to osvestila, moj život je postao 50 puta bolji. I ja sam kročila na taj put biti dobar. Što znači biti u pravu? Ja, mislim, toliko godina sam kao klinka u novinarstvu, sa svim onim potrebama mladog čovjeka, da budem uspešna, da budem slavna, da mi tapšu, da me priznaju, da budem i pametna, da ne budem samo lepa, da ovo, da ono, da ono. Mislim, to su sve, naravno, normalne stvari kroz koje prolazi svaki mladi čovjek. Ali kad sam pomislila, Bože, koliko sam vremena prošla, boreći se da budem u pravu. A kolika je sreća kad imaš u sebi dovoljno širine da kažeš drugome, vidi, u pravu si. Mislim, to je pobednička rečenica. A s druge strane, znaš što znači biti u pravu? Onaj ko želi da bude u pravu, taj želi da pobedi drugoga. A šta znači pobediti drugoga? Opet se vraćam na jezik. U reči pobeda nalazi se reč beda. Znači, pobediti drugoga, to znači uvaliti ga u bedu. Znači, posuti ga bedom. A koja je moja sreća da nekog drugog učinim bednim? Nikako. To mene ne čini većom, to je suština, ništa me ne čini. I onda mi je došla druga veliki uvid, to je da nisam bolja nijedkoga na svetu i da se nikoga u stvari ne tiče, nikako ja živim, ni šta ja radim. Prema tome, ako ja u sopstvenom životu ne pronađem radost i sreću, meni to niko drugi neće dati. I to je moja istina. Uvek je korisno vratiti se toj etimologiji koja može mnogo da nam pomogne. Evo samo jedna mala ilustracija apropo ovoga. Moj omiljeni muzički autor Arsen Dedić jednom prilikom izjavio, kaže, ja sam virao pravo, ali se njime ne bavim, mi Šibenčani smo biološki u pravu. On je uvek bio tako malo i ciničan i sve, ali meni se dopalo kad sam čuo da zapravo etimologija reči sreća je u susretu. Da, tačno. E, to je sada taj drugi. I znam da se i vi bavite tim pitanjem. To je veoma značajno i teološko i filozofsko pitanje. I ko je drugi, da li nam je on potreban i da li je on vuk ili je pakao ili je pak spasenje, ljubav i radost? Pa to je, mislim, mnogo velika tema, ali da, mislim da u ovom divnom, jednom i jadnom životu biti sam. Sećam se kao klinka, eto vidiš, te pitali ste me za to što nas je formiralo, oblikovalo, da. Sjeća se knjige Mesečina, Pjera Lamira. Bila je u nekom zelenom, imala je zelenu pižamicu u kući mojih roditelji. To je bila priča o ljubavi, o čoveku razočaranom u ljubav, koji je odlučio da više ne dopusti ljubavi da mu priđe. I onda je krenuo da zatvara prozore, vrata, onda je video rupice u podu, onda je zatvorio sve. Ko Gustav kada je zamračio ceo svet. I onda više nije imao vazduha. To je divna metaforična priča, dakle, drugi nam je potreban, jer nema sreće bez drugoga, to sam htela da kažem. Ne znam koje dostignuće da napravite, ako nemate s kim to da podelite. Tako da ja kažem, sreća je jednostavna stvar. Sreća je jednostavna stvar. Kad bi ljudi shvatili samo koliko nam je ona uvek na dohvat ruke, kao ova krnjača, kao kad se ja sagnem kod nas u parku i pronađen detelinu četiri lista, kao što se može, ne trebaju nam nikakve večere, ni kankanovi, ni šampanjci, da bismo bili srećni. Čini jedna tacnica, malo maslinovog ulja, kora hleba i jedan par očiju, to je to.
Ali opet i stvaralaštvo. Ne znam kad ste otkrili taj dar za slikarstvom, ali slike su zaista čudesne i nekako su pune kontrasta po mom ovako amaterskom mišljenju. Boje su veoma jarke, snažne, pune radosti, crvene i tako dalje. Međutim, na licima junaka kao da je neka seta, kao da je neka melanholija, te njihove okice su uvek razmazane suzama ili da, nekim unutrašnjim. Da, suze mogu da budu od smeha i od vetra i od talasa. Da. Pa da kažem, moje slike su spoj prosto dve neverovatne stvari. Humora i melankolije. Prosto. Ali da, pa one su možda najviše odraz mene. Mislim, moja nova maksima glasi stvarnost nije dovoljna. Prema tome ja sebi naslikam more, plažu, ako uz to zabavim i neke druge dobre ljude, fantastično. Ne, stvaralaštvo je ono što, to što smo rekli na početku, to čini jedan život iskričavim, zanimljivim. Ali nije samo slika stvaralaštvo ili pisanje romana ili poezije, stvaralac je i genijalni automehaničar koji posao radi s ljubavlju, pa vam namesti nešto, pa stavi ruke u F i pogleda da li to izgleda dobro. I to je stvaralaštvo. Znači, toliko sam srela fantastičnih ljudi koji su od svojih života napravili umetnost, a uopšte se ne bave umetnošću. Znači, ja, znate šta gledam sad na YouTube-u? Ja gledam emisije o ljudima koji su otišli u selo, uzeli kuću od babe i dede i od toga napravili nešto. To je za mene najveća inspiracija. Ljudi koji gaje biljke, ljudi koji prave nešto rukama, koji se bave, koji se ne predaju. Jer to je, što kaže Majakovski, predao sam srce mećavi. Ovo je mećava. Ovo je elektronska mećava koju smo mi izloženi. Mi smo u nekoj vrsti mentalnog, simboličkog Sibira i cepa neki vetar tamo, ko se preda, smrznuće se, ali mi se ne predajemo. To je suština. I to je jedini način da se odupremo apokaliptičnim vestima i da se odupremo strahu. Vas u te mećave sigurno nekako greju i štite i te slike, jer najčešće su motivi vezani za more, za neke mornare. I večera ste se obukli u mornarsko, morali ste da imate jedan detalj. Jao, čekajte, sad da vam kažem. Sekund pre nego što ste upalili kamere, ja sam shvatila da sam ovu majicu obukla naopako. Ja se nadam da se to ne vidi, ali pošto bi ja sam 100% prirodno, znači ovo je naopako majica, imala sam vremena da je presvučem, da je obrnem na pravu stranu, ali onda sam se setila, pa ne, ovo je dobro, to je protiv uroka. Pa jeste inače sujeverni ili je to samo ovako bio štos? Pa dobro, to je štos. Međutim, evo da kažem jednu zanimljivu stvar, pre nekoliko dana bila sam u Novom Pazaru, nešto smo tamo radili i sa predsednicom žena Novog Pazara za očuvanje starih zanata sam se nešto šalila i ona je rekla uvek, ja kažem, kako ste tako lepi, mora da ste u mladosti, da su svi ludeli za vama. Jesu, ali ima jedan recept koji veš uvek žena mora da nosi naopako. Što, pitam ja, kaže, protiv uroka. Pa, ponekad je čovjek, naravno, sujeveran. Ponekad, kad se uplašim, ali onda se setim da svaki strah je znak da sam se odvojila od onoga što mi jedino daje sigurnost. To je, kako se kaže, samo ti idi svojim putem, budi dobar i pusti Bogu da to reši. Znači, kad imamo strah, mi zaboravimo da ima ko će da misli o nas i onda privlačemo loše stvari. Tako i sujever je. Trudim se da ne budem sujever, na ponekad jesam. Nažalost, da, ali radim na tome, pa mislim, Bog i voli nas kad smo grešni. Kad smo apsolutno nesavršeni, on ne podnosi savršeni. Kao što je za literaturu savršen junak nepodnošljiv. Tako i za Boga. Bilo koliko pomisli da je savršen, ma kao, idi kući pa razmisli malo.
Sad ste me podsjetili na našu prvu epizodu kad ste gostovali u serijalu Agape, tu je bio i mitropolit Porfirije i vi ste rekli jednu zanimljivu misao, pošto smo se dotakli toga kako se zapravo čovjek priprema za liturgiju i post, vi ste rekli, a u ostalom, zar nije najveći greh pomisliti da si dostojan da budeš u zajednici sa Bogom, da se pričastiš? Ko je taj? Znači, ja sam sad pripremom nekako stigao do tog stadiona. Vidite, imam ja ponekad dobre misli. Mislim da je svest o vlastitoj nesavršenosti stvarno jako važna stvar u životu. Zapravo biti skroman, to smatrate to je to. Najvećom vrlinom. To je najveća vrlina. Ne kažem ja da sam to dostigla daleko od toga. Sad sam htjela da ispalim 2-3 fazona u mom stilu. Kad sedim s prijateljem, pa sam onda pomisla, Bože, to je tako egoistično i tako neskromno. Mm-hmm. Ali osvješćivati stalno to ko si i kakav si u stvari prema drugima, mm-hmm. to je suština. I da li se ti nešto stalno meriš s drugima i da li imaš, da li sebi uopšte dozvoljavaš tu sramotu da pomisliš da si nekoga bolje. To je poenta. Znači, mi ne možemo odgovarati za tuđe postupke uvek samo za svoje. I ne samo za postupke, nego i za sopstvene misli, jer naše misli određuju naše postupke. Skromnost je najbolja fora u životu. A koliko vam možda snovi pomažu u tom procesu samoosvešćivanja? Da li sanjate, da li pamtite snove, da li ih zapisujete, analizirate, znači li vam šta? Znate kako se kaže u pravoslavlju, da su snovi demonska stvar, vlast demona. Nije preporučljivo pričati o snovima. Ne znate to? Nije dobro. Ja znam onu izreku, san je laža, Bog je istina. Jel, eto, lepa. Mada je neobično, jer imate naravno u Biblii mnogo snova, tako je. Vladika Nikola je veoma pozitivno pisao o snovima, sam da vam kažem, da. Pa, ranije, znate šta, u životu, kada se nekako začaurite, ne sanjate. Kad se nekako opustite, sanjate. Mislim da svi ljudi imaju faze u životu kad kažu ja ništa ne sanjam, ne uvek sanjamo, nego sve nećemo snova. Čak sam i išla kod pokojnog profesora Nastovića na analizu snova, jednom kao gost, to mi je bilo mnogo zanimljivo. I ubrzo posle toga žalila sam mu se da ne sanjam. On mi je rekao čuvenu foru kao, ako ćete da sanjate, uzmite čašu vode, stavite pored kreveta jedan papirić i olovku i popite pola čaše vode pred spavanje, a onda kažite sad ću nešto sanjam i kad se probudite ujutru popijete drugu čašu vode i drugi deo vode i tog trenutka ćete se setiti šta ste sanjali i to se meni desilo. Ali to je onda priča sada potpuno kontra ovoga čemu služi ova emisija, a to je ta magija meseca, noći, vode, ljudskog tela i snovi su važni, naravno, ali neću da kažem da ih treba ikada tumačiti na nivou sanovnika i kao predikcije šta će da se desi, jer tu je onda, da kažem, izvor svih mogućih strahova i apokaliptičnih tumačenja. Snove treba tumačiti, što moja sestra bliznakinja meni često radi na jungovski način, u snovima si svaka ličnost ti i to je uvek priča o nekim ličnim borbama i konfliktima, nema nikakve veze s drugim ljudima o tome ko smo mi u odnosu na svet. Dakle, sanjam, ali mislim, meni je Vladika Porfirije rekao za jedan san koji je bio možda najznačajniji san u mom životu, rekao je, nemoj to nigde pričaš. Dobro, onda neću, Vladiko, prosveću. Nećemo. Ali da. Miro, evo, stigli smo do kraja emisije. Stvarno, proletelo, nije floskula. Evo za kraj, samo da vam se zahvalim na gostovanju i da pomenem još jedan, čini mi se, detalj koji vi često ističete i u naslovima knjiga, a to je zapravo bajka. Ja želim da vi nastavite da živite eto sopstvenu bajku, da taj happy end koji često pominjete je i tekako moguć i realan i treba da za njega navijamo i da verujemo da će on zaista i doći.
jer nažalost pokojni, genijalni naš slikar Milan Tucović mi je rekao jednom prilikom, znaš Aleksandre, imam jedan jako snažan osjećaj i veliku intuiciju da će se sve ovo ipak u nešto veliko dobro pretočiti. Koliko god da je sada teško i tuga i bol. Ja isto to mislim. Zamislite da sam ja optimista. I da će, mislim, naravno, posle ovog horora, da će Matrix pući i da će svet biti bolji. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno veče. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.